Srećna vam nova godina, poštovani gledalci. Uvek se nadamo boljoj, srećnijoj, biričetnijoj, prosperitetnijoj, zdravijoj godini. Mada i sami ne znamo kako do svega toga doći ili kako joj se bar približiti. Ali želimo. Ako mnogo toga ne dostignemo i ne postignemo, po tradiciji imat ćemo krivce u nekom drugom. Država i vlast su tradicionalne mete, jer da su oni bolji i da manje uzimaju, ulice i komunalije bi nam bile bolje, otvorilo bi se više radnih mesta, naše plate bi bile veće, a njihove manje, kućni budžeti postojaniji i sve tako. Na kraju stižemo do hrpe nelogičnosti u koje i sami ne verujemo, jer jednostavno nisu moguće. Ali guramo dalje u svom ritmu rada i stalnim tenzijama i nabojem nezadovoljstva. Pa iako gradska novogodišnja noć izgleda nalickana i bogata, ona je prošla bar po onome što su naši reporteri doneli sa terena znatno skromnije nego što se očekivalo. A gro sugrađana je bio gde i svako veče, kod kuće, uz nešto bogatiju trpezu i televizijski program. Mi ćemo vam u ovoj reportaži pokazati kako su se neki zabavljali i provodili, mada slika nije potpuna. Veći deo najmlađih završio je po tradiciji u folk diskotekama. E, tu naše kamere nisu mogle da zađu. Razlog banalan. Vidjet će inspekcije kolika je poseta bila, pošto se naplaćivalo piće mimo fiskala, koliko ljudi tamo radi na crno i eto belaja za vlasnike. Zato će odmah po prazniku uslediti pitanje da li je ko od državnih inspektora imao radnu noć i ako jeste, kako su se proveli. Idemo redom. Tamo zalazimo gde smo bili dobrodošli. Pričalo se da će u Tešnjanu biti najbolji provod, mi smo se uverili da je to zaista tako, sve kafane od samog početka pa do kraja su pune, mi smo zastali u jednu, u Doajen, ovde otprilike u nekom centru i zatekli smo ni manje ni više nego Deda Mraza. Deda Mraza, jesi ispunio želje? Naravno, kao i uvek. Šta su od tebe najčešće tražili? Pa tražili su poklone kao što se očekuje Deda Mraza i to sam ispunio. I gde je najveći provod ovde, najbolji? U najboljem kafiću u gradu, kafe Doajen. Hvala ti, Deda Mraze. Ovdje imamo još jednu devojku. U pitanju je Sara Petrović. Saro, evo, tvoj neki utisci, ti si mlada devojka. Kakav je provod u Valjevu? Dobroveče. Jako je lepo. Organizacija mi se sviđa. Ne samo ovdje, nego u bilo kojoj kafani. Bezbednost je na nivou. Kako uopšte muzik... biti mlad čovjek u Valjevu? Ima li to perspektivu u smislu noćnog izlaska ili tako nešto? Pa u suštini treba se potruditi, imati društvo, što bi mi rekli, dobru ekipu i svakako mesto za izlazak. Gdje se osjećamo kao kod kuće. Pa upravo tako, da. Zar još jedna stvar, poželi našim valjevcima nešto u godinu? Da poželim. Sreća nova godina, sve najlepše. Želim da nova godina 2017. bude uspešnija, bolja i... da se lepo provodimo, u suštini, to je bitno.
dragi moji, kako praksa već nalaže 31. uveče, mi smo uvek kod penzionera. Mnogi kažu da je tu sjajna zabava, mi se slažemo, uvek se zadržimo ovde jako mnogo vremena, ali u svakom slučaju popričat ćemo večeras i sa predsjednikom udruženja Andrijom Đilosom, koji će nam objasniti otprilike kako se večeras provodi i kakva je bila organizacija. Eto, hvala vam prvo što ste došli danas da snimite ovaj lep događaj. Svake godine udruženje penzionera organizuje novogodišnju zabavu i svake godine ta zabava posećenija i ove godine još posećenija u odnosu na prošlogodišnju. Ima tu negdje oko 500 ljudi iz radnih gradova, čak iz Beograda i iz Republike Srpske. Ima tu nas dosta je puno sa strane. Atmosfera je vesela, novogodišnja. Šta da vam drugo kažem? Sve je lepo i to je to. Kako vam toliki entuzijazam? Pa moramo u ovo teško vreme, naš penzioner trebao bi da nađe negde malo oduška u ovim svojim problemima i brigama. Ovo nam je naša organizacija i mi često pravimo ove zabave. Upravo to da se naši penzioneri malo druže, da se vide, dogovore i ostalo. Evo, predstavit ćete nam i goste večeras, jel da? Pa imamo goste iz Banata. Evo, na primjer, iz Banata. Naš gost iz Banata. Dobro večer. Ja sam Milutinović Dobrivoje, rođen u Valjevskom kraju, a živim u Čoki, to je severni deo Banata. Moja žena je otud, a ja sam u ono vreme socijalizma otišao kao mladić tamo. Tamo zaginuo pored te žene. Svake godine dolazim u Valjevski kraj, jer me to vuče, a i svake godine, kad god mogu, dolazim na zabavu koju organizuju penzioneri. Ovaj ambijent ovde, jako divan. Narod je jako divan. Mene divi, pored svih uslova, pored svih nevolja, ovde imate veselja i narod se osjeća srećni. Imamo dosta i omladine koja se sa nama druži, tako da sa malim sredstvima, sa malim parama, mi imamo i večeru i muziku i druženje, i tako da nam je to jedan vid rekreacije. Vid rekreacije? Vid rekreacije, da ne mislimo na bolest, da mislimo na druženje, na nešto lepo. Odakle vam entuzijazam toliki? Pa vidite kako. Vidite, nestašca posla, penzioneri mora da pomažu malo ovima koji su bez posla. Onda se mi potrudimo da pomognemo i njima, ali i da ostane za nas, da se družimo, da lepo nam bude i njima i nama. Tako da, evo, družimo se kad god dođu ovi praznici, Nova godina, Dan žena, onda Srpska Nova godina, tako dalje. Mi nađemo razloga da se družimo i da nam bude lepo. Vaš savjet za mlade ljude? Pa savjet za mlade ljude, treba da se ne libe svakog posla. Šta god ima da se radi, da se radi. Mi smo u svoje vreme tražili šta da radimo, a ne koliko se plaća. A drugo, mladi nek se pridruže nama, bit će lepo i njima, a bit će lepo i nama i mi ćemo se bolje osjećati. Kada je Valjevo u pitanju, ljudi su navikli na narodnjake, navikli su na taj neki turbo folk i to je činjenica. Međutim, Valjevo ume nekada da ponudi i alternativu. Mi se nalazimo ispred kluba Haustor i pitaćemo vlasnika kakva je ovdje atmosfera.
Dobro veče. Ćao, ćao. Hvala takođe. Pa, atmosfera je fantastična, znači provod je ekstra i tako. Vidimo da ovde mnogo ljudi dolazi. Šta ste to ponudili ljudima u odnosu na, imamo ovde, jel tako, narodnjake? Ponudio sam besplatan ulaz. Cene pića su mi malo ne normalne, ono, dakle, malo. Nije ono da zaradim za novu godinu? Da, u prevodu tako. Koliko ovde imamo otprilike, koliko može da stane ljudi? Pa, negde oko 150 ljudi. Dobro. Kakva muzika je u pitanju? Rock. Rock. Ima li u Valjevu ljudi koji zaista to vole i podržavaju? Pa ima, ima dosta ljudi ono, koji vole i podržavaju i tu su i tako. Kao mlad čovek, šta bi poručio Valjevcima za novu godinu kada je ovakav provod u pitanju, s obzirom na to da imamo problem sa radnim vremenom, sa mestima i ostalo? Pa šta da im, nek se bore, sve najbolje i to je to. Misle da ovde u ovom klubu nema ljudi, međutim niste u pravu, odmah tako da vam kažem. Mi smo našli ovde dva jedna sjajna momka koji će nam ispričati kako se provode u drugačijoj atmosferi u odnosu na Tešnjar. Dobro večer, momci, ime i prezime. Dobro večer, Aleksa Ilić. Aleksandar Knežević. Ajde, kako se provodite? Pa provodimo se ovako, bila je kući žurka, bio je parti i to sve. Svratili smo do grada da vidimo kakva je atmosfera, novogodišnji ti program i sve. I ovaj, nije loše sve, sve gužva i super je. Nije loš. Vi ste na narodnjacima, zbog čega? Pa ne znam, baš ne pretendujem tu vrstu muzike, ali ovaj, mislim, ono, svejedno je za novu godinu baš gde ćemo biti, ali nekako više smo za neku drugu vrstu muzike za novu godinu, nekako atmosfera je drugačija. Može li u Valjevu da, Valjevo, odnosno da postane mesto, neko centralno mesto nekog zbivanja, odnosno gde će se mladi okupljati i praviti ovakve žurke, kao za novu godinu? Pa ja mislim da možemo, samo treba ideja i organizacija. To je jedino što nam je potrebno i ako se svi založimo za neke stvari, mislim da će to uspeti, u svakom smislu. Dobro, šta ti misliš? Pa može isto, slažem sa mojim drugom i ovaj, trebalo bi tako da se pozabavi tim stvarima, da se malo oživi mesto i mo, ima, kako se zove, načina i sastava i svega, treba. Koja je prva stvar koju biste poručili našim sugrađanima za novu godinu? Pa ne znam, poručio bi im pre svega zdravlja, da ima dosta zdravlja i sreće, mislim da je to danas najbitnije. Po strani novac i ostalo, mislim, zdravlje i sreća su najbitniji. Danas su izostale mnogo vrednosti, ali ja smatram da je zdravlje ono što je najpotrebnije i da svi jednostavno treba. Tako je, naravno, baš pokrenuš. Isto također zdravlje na prvom mestu, ovaj, nam mlađima da završimo školu i tako da upišemo što želimo i sve i starijima isto želim sve najbolje. Valjevo je bio grad rock'n'rolla i hvala Bogu još uvijek rock'n'roll opstaje u ovom Valjevu. Valjevo je još uvijek grad koji može da ponudi rock'n'roll. I uz rock'n'roll ja želim svima sreću novu godinu u gradu Valjevu. Kako je Valjevo napravilo alternativu Tešnjaru i drugim nekim mestima.
sebi. Dobro večer. Želim pre svega da se zahvalim svim ljudima koji su došli i ispoštovali ovu priču. Mi smo se potrudili da napravimo nešto drugačije u novu godinu. To nam je uspelo. Narod sve više dolazi, tako da smo zadovoljni. Preko 200 ljudi je ušlo u lokal, tako da znate kako ova muzika i ovakvi pravci traju dugo i žurka će trajati do 6 sati, tako da se nadam da posle trićemo da će ovo biti baš baš puno. Bio je Petar Petrović, bio je DJ Seba, posle očekujemo Podunavca. Da li Valjevo može da zaživi u ovom smislu? Znate kako, mi smo zadovoljni kako su sa našom lokalnom podrškom. DJ-evi su odradili posao na vrhunskom nivou, što je jako bitno zbog festivala i svih drugih stvari koje ćemo raditi u budućnosti. Da, naravno da Valjevo, Valjevo živi i Valjevo više nikad neće biti isto. Vuče, hvala ti puno! Dragi moji, čuli ste, u svakom slučaju, ovo je neka uvertira za Open Minded Fest koji će nastupiti na leto ove godine, tako da ostaje samo da ih podržimo i da uživamo u žurci, a ljudi zaista ima. I'm gonna make you mine.